Ćao ljudi, ovdje je Šmuci i danas pa, kako da kažem, stigam kolekciju labela. Da, labela. Pa prvi je ovi kao emoji, kako biste ga vi nazvali. Karmin. Dobro se čekaj. Ovako vam izgleda nijansa. Mislim da vidite kao sjaj. Sveći ovaj kao isto to, samo nije emoji. Ima druga nijansa. I više se dobije, naravno. I nije sjaj. Fokus, vidite li da? I sljedeći, imam ih još jedan, samo 3. Imam ih 6, 7, ne znam. Svejedno. Ovo je Eos. Ono ostavlja ništa. Liči, miriše na strawberry. Mislim da vidite. I na ton hidriše usta. Izvinite. Ovdje su mi ostala 2 labela. Evo, ja ću da ih ja izvedim sa ovom javljam. Da, još 2 labela kao što sam rekao. Idem da ih imam još. Nema više labela to. Da, izvinite što gledate to. Seriju na velikom morici i vam je igračka. Pa onda jeste ovi Revolan Karmin super uslugen lipstick. Imam problema sa stikom i on je baš jako crven i miriše. Mislim da vidite, jako baš. Onda jeste ovi mini Disney. Evi. Pročiti tako. Da, nešto znači. Ako mi mogu želite kupiti. Ovo. Inače miriše na ne znam šta. I ono ovo ostavlja ništa, naravno, kao i Eos. Sad idemo po još nešto. Evo, moj telefon. Smazamo. Sad idemo to malo labela. To je baš. Znači ja sam puno sedim. Evo tu je gledaj tako labela, ima vitamin C, vitamina. Samo da ja malo skockam ovdje. So baby, I'm born today. Dobro. Jeste Hello Kitty isti proizvođač. Proizvođač kao i od ovog drugog.
I oni su nastavili. Mama snimam video. Možeš kad završiš programe. Dobro. To. I on miriše na vanilu. Izvinite zbog prekida. Bila mama, sigurno nešto dok se. Čudo. I da, sad jeste ovaj nebitno. A u demo je tako da možete naći u demo. On je namazan tu. Onda je tu neki ovaj kic. I malo mi se naravno šmežuškao. Nije baš da usta prilagodan. I ono stavlja isto kao i onaj sljedeći ovaj labelo kao neki od ovdje nema jabuke i višnje. Znači ovo čudo prelepo miriše. I mnogo imaju lep ukus. Evo on ovako ostaje, znači bukvalno kada se javite mi se jako dopada. I to mi je jedan od omiljenih labela. I imam ovaj neki extra for lipsticks. Focus 70 dinara je koštao. Znam da je full nijansa, ali ne znam da je kupljen, imate ga u Rodi, valjda. Ako živite uopšte. Izvinite. To ste to čuli krckanje, jer su mi ipak od labela rukice malo nagrabusile. Inače njega sam već potrošila, bio mi je prvi kažemin. Izvrto što pričam rož tako, ali labelo mi još usta. Bukvalno ono stavlja rozikastu nijansu. Vidite. Se čekajte. Tako ću ja sada se moram da zatvorim. Evo. Eto to. Vidite to tu. To je on, onda imam ovaj vitamin strawberry. On ne hidrira usta i ne mogu da ga mažem, jer znate, sigurno mnogi ljudi ga imaju. Bar mi ja mislim. Onda je stavila bel, što ne znam da sam ga kupila, imate ga svuda. Posle imamo sličan tak. Izvinite. Morat ću sve ovo posle da sredim. I to je original. Probala sam ja nekoliko nijansi ovdje, tako da ova tu. Vidite ta ispod ovog jarkog. Tu mi je umbrella. Tako. Ovo najčešće koristim. I on ovaj sa vitaminima E, C, B5. I taj mnogo često koristim. I svako je pohvale za te što su ih napravili. Izvinite zbog mrždanja. Tako sam labela svuda po kući. Evo mi ga jedan.
Jeste ovaj rošal. I da, taj mi je omiljeni labelo. Ali ne koristim ga, jer ne znam, nisam znala da mi. On je svetlo-roze nijanse. I ostavlja svetlo. Pa da, on mi je istopljen. I on ima telefon, nema tamo da mi odeš ispod komode. Moralo je da ode. Sa ovim salom ukus. Pretty Girl, inače ima ukus na kejkis neki. Vidite, ja tu sada muvam. Ako vidite neki label. Inače ovo najlepše miriše na svetu. Istopio se. Da, on se istopio. Sve mi se živo istopio i mozak samo što mi se ne istopio. Ok, sad da... Inače imala sam ja još, ovo su mi omljene naočane. I ove. Svijem se to. Jednako i ovako isto nosim. Da, ja sam totalno sretan. Prvo ću mačkam sve, posle ne znam da se... Bre, ugasim se. I tu... Mi isto neka labela, ne mogu sad da palim. I to bi bilo sve moja kolekcija labela. Molim vas, imat ću nešto da vam kažem, da se subujete na jedan kanal. Lena Nikolić. Znači morate da se subujete na taj kanal. Odličan je. Ima baby lipsovi. Ja imam jedan, ne znam gde mi je. Znači ima ih više od jednog, ali jedan mi je omljeni. Pink nijanse ova. Inače, da, morate da se subate, znači, ne znam da stavimo link. Ne znam, stvarno, da li navodimo neki? Ne. Molim vas se subujte, znači, kad vas Šmuci lepo moli. Molim vas se lepo subujte na njen kanal. I molim te mi reci u komentare ako uopšte gledaš ovaj video, da li ti imaš ovog LPS-a? Potom su se nas dve danas svidjela. Tačno prvi put smo se u životu upoznali. Da. I da... Želim samo što nešto da te pitam. Da li imaš hangouts? Znači hangouts ako imaš... Ja sam ga danas otvorila. Tačnije, tata mi ne da, jer nešto brblja. Neće da mi ga da. Da ga otvorim, tako da ga možda i ne otvorim. Da. Da, i molim vas se subujte na moj, na njen kanal. Pa vidimo se, ljubivo Šmucim.